Nemoj, molim te. Promijenila sam bateriju. Ja ću ti samo jednu stvar reći, što sam rekao njima ovdje. Ja, ako stvaram bilo kakav problem, tebi, ne zanima me kome, mi ne moramo imati komunikaciju. Ja sam rekao iskreno, ja neću lagat nikoga. Ti meni ako kažeš, druže, nemoj mi takve stvari govoriti da ti se sviđam ovo, ono možemo imati ovakav i onakav odnos, ja ću to poštovati. Nećeš da, ozbiljno ti kažem, pusti moju zajebancu što se ja zajebam. Ja ti kažem, nemoj da takve stvari da mi pričaš, to je to. Dobro, a jel ti se mogu obraćati? Ne možeš ti se ni obraćati. Da ti se ne obraćam uopće? Da, zaobiđite me svi. Okej. Okay. Ja nisam svi, ali okej, okay, zaobit ću te direktno ja. Treba...